strah. Ja sam strah. I danas sam tu da vas obavestim da je počeo rat. Ali ne brinite, nemojte još da raščišćavate svoja skloništa iz 99. godine. U pitanju je samo internet rat. Ta internet rat je vrlo čudan ako vam kažem da se vodi između Srbije i pevačice rođene u Srbiji. Međutim, ako vam kažem da je ta pevačica zapravo Albanka rođena u Prištini, onda će vam stvari biti mnogo jasnije. O čemu se radi, odlučio sam da pojasnim u ovom kratkom edukativnom videu, zarad toga da i vi i vaši roditelji, pa i deca, ne biste čitali razne internet portale i ne biste znali o čemu se zapravo radi. O čemu se dakle radi? Kompanija Apple je izbacila svoje nove mape i ta mapa je, kao što vidite, jako lepa, prikazuje Srbiju celovitom, kakva po međunarodnim standardima i jeste. Jedino što bih ja dodao na ovoj mapi, fali par većih gradova da se prikaže, kao što je moj Kragujevac, ali nema ni veze. O čemu se dalje radi? Ova mapa je zasmetala jednoj pevačici. E sad, to je jedna od tri svetski poznate pevačice, koje su gle slučajnosti sve tri rođene u Prištini. Dakle, jedan grad od 100 i nešto hiljada ljudi je dao tri svetske zvezde. Neverovatna slučajnost, priznaćete, međutim, ako verujete u slučajnosti, ne znam kako ste preživjeli do 2020. godine. U svakom slučaju, kada se ova mapa pojavila, gospođica Dua Lipa i Rita Ora, ja ne znam sad koja je poznatija, ima i neka treća koja ima nikako ni da zapamtim, su krenule u objave na svojim profilima kako ta mapa treba da se promeni i kako na njoj treba da bude prikazano takozvana država Kosovo. Šta se desilo? One su podelili neki veoma glup post u kojem je pisalo čak da Kosovo nikad nije ni bilo srpsko i tako dalje i tako dalje, znači potpune nebuloze, i onda su to podelile na Twitteru. Međutim, to nije, da kažem, imalo velikog odjeka koliko dok se to nije pojavilo na Instagramu. Jer kad Srbima dirnete dve najvažnije stvari, a to su država i Instagram, onda dobijete internet rat. O čemu se radi? Narod je odlepio kada je video ove njihove postove i usledilo je nešto još gore. U kom smislu gore? Pa Dua Lipa je na svom Instagram profilu, kao što sam rekao, objavila mapu Velike Albanije. Zapravo u pitanju je ista zastava koja je uletela dronom na utakmicu fudbalsku. Sećate se sad svi te situacije od pre par godina. I onda je krenuo, taj internet rat. Narod je još više odlepio i neki su se odmah istakli, kao recimo Mitar Mirić, koji je to officially prokomentarisao, a neki od najpopularnijih mem stranica kod nas su takođe relativno brzo reagovali. Pa tako, najveća i najpoznatija stranica Negujmo je prikazala kako su Srbi izgledali nekad i kako sad. Zašto? Pa zato što smo se relativno brzo organizovali da svi prijavimo i probamo da skinemo taj post sa Instagrama. Međutim, evo kako je to izgledalo. Ljubim kasnine. Ide tata u rat. Nećemo svi ti jedno vreme. Eto, ukratko, to je bilo uputstvo kako i vi možete da prijavite taj post. Međutim, morat ću da vas razočaram, uprkos brojnim prijavama, ta objava nije sklonjena jer navodno ne propagira ništa loše, niti bilo kakav govor mržnje, iako, opet kažem, propagira neke teritorijalne pretenzije koje nisu u skladu sa trenutnim međunarodnim poretkom. Baš se vidi da sam kao mali gledao često Dnevnik dvojku. Međutim, šta se dalje desilo? Mi smo u toj jednoj organizovanoj internet akciji pokušali da na sve načine sklonimo taj post, pa se neko prisjetio da je gospođica Dua Lipa zapravo ambasador UNICEF-a, pa je krenuo pritisak i na UNICEF, a UNICEF je ispao veliki gospodin, kao što ćete vidjeti na sljedećem storiju. Dragi prijatelji, hvala vam što ste nam ukazali na njen post, želimo da vas obavestimo da ona nije naš ambasador. Kao i mnogi drugi, ona je podržala rad za decu, mi smo tome zahvalni, međutim, stavovi koji su podeljeni su njeni, a UNICEF ih ne deli i ne podržava. Šta dakle UNICEF kaže? UNICEF kaže da je Apple-ova mapa dobra, ako tako mogu da kažem. Međutim, šta se potom desilo? Prava žurka je nastala na Twitteru, gde smo se konačno uverili da Twitter možda u Srbiji ipak ima neku svrhu, pa je tako bilo genijalnih, da kažem, gifova, videa i odgovora na njen tweet. Jedan je ovaj. Odgovorili smo naravno najbolje što znamo, a to je, jel te, estradnim mimovima i gifovima.
Jedan od simpatičnih konverzacija se odvila na Instagramu, ali ja sam je našao na Twitteru, gde je ovaj momak koji očigledno već dugo komunicira sa Dua Lipom, evo vidimo ovaj da je čestito Uskrs 28. aprila 2019. Kaže, prodajem jarca da nisi zainteresovana, pa je potom pitao šta si rešila za jarca. Dakle, ovaj čovjek je vrlo ozbiljan, a jarci i Albanci povežite sami, a verujem da već jeste. I, a bilo je, međutim, tu i nekih, da kažem, relativno ozbiljnih primedbi. Izvesni Nikola Vasić kaže, kako to da starosedeoci, za koje ona tvrdi da su Albanci na Kosovu, nemaju ni jedan spomenik kulture. Ovaj, znate koliko ih mi imamo, nažalost, ovaj, sve manje. Međutim, idemo sad pravo na Twitter. Twitter je bio vrlo zanimljiv, evo tog tvita, možete da ga vidite i ovde. Crtačica, ovaj, naša popularna zombijana, je odgovorila jednim super gifom koji je, da kažem, ovaj, iz, čini mi se, serije Ljubav, navika, panika. Potom smo imali jedan eksplicitan odgovor, molim vas da ga poslušate u celosti, da ne bih morao da prenosim. Laži, manipulacija, okretanje reči, izmišljanja, je kraj, puši. Dobro, vrlo jasno. Tu je naravno opet veliki gospodin Mitar Mirić, koji je dokazao da nam ne može niko ništa. I onda imamo jedan odgovor sa Happy-a, ovaj, konačno dobar kontekst za ovu voditeljsku izjavu. Dođe ovamo smradu jedan, ološu jedan. Dođe da rešimo jednom s tobom ološu jedan džup. Dobro, idemo dalje. Ovaj, ovaj mi se posebno dopao, kaže Albanci sada i Albanci pre 1000 godina. Idemo dalje. Teće da ti bude žao! Teće da... Ok, moj omiljeni tweet svih vremena, a Boris Malagurski je otišao i korak dalje. Šta se zapravo tu desilo? On je uspeo da se posvađa sa Dua Lipinim, Liponom, kako god, Lipinim ocem, koji je inače njen menadžer i bavi se tako nekim, kako kaže, humanitarnim radom. I tu je usledio jedan dobar odgovor iz dnevnika. Ubija se u se sere, a ne na Twitteru. Tako je. U svakom slučaju, bilo je i par predloga da mu se piše na srpskom. Mislim da je taj predlog super, s obzirom da čovjek sigurno zna srpski. Prelazimo na vesti iz sporta, koje su opet i vezane za ovaj internet rat. U pitanju je ova objava, možda ste primetili još malo pre. Vidjet ćete da je Francesco Totti lajkovao ovaj tweet Dua Lipe, tako da Prinčer ima, žao nam je, više nisi princ i nisi, što se kaže, dobrodošao. Za kraj, šta mi možemo da uradimo i šta je mene ovde u cijeloj priči pogodilo? Pa pogodilo me je to što mi na državnom nivou već decenijama unazad imamo očajan marketing. Pogodilo me je to što već godinama unazad svi na osnovu tog marketinga ostvaruju bolje rezultate. Bolje lobiraju od nas, uspevaju da nas prikažu kao, da kažem, koljače, kao ljude koji nemaju ništa lepo u svojoj zemlji, kao ljude koji samo idu okolo i uništavaju, iako već ako ste sa Balkana i s ovih prostora, zaista znate kakva je naša istorija bila unazad i da smo zapravo bili na strani slobode, ako tako mogu da kažem. I šta sam ja odlučio da predložim? Pa ja sam odlučio da predložim da mi krenemo u sličnu ofanzivu, bez rata, bez oružja, bez ičega. Znači, nacionalni plan treba da bude da ulažemo u Hurricane, da postanu svetski poznati i da potom propagiraju naše lepote. Mislim da je ta ideja na mestu, miroljubiva je, njih tri izgledaju sjajno, pevaju sjajno, to treba da prikažemo. Kad smo kod toga, skromno ću da odam, možemo da ulažemo i u Lenu Kovačević. U svakom slučaju, za vas imam jedan finalni predlog za koji mislim da je možda i najbolji. Jednu podršku smo dobili i od gospođe ili gospođice Ines Helen, koja je švedska manekenka. Obratite sad dobro pažnju, ovo je vrlo bitno za našu borbu. Ona je kratko odgovorila gospođici Dua Lipi, sestro, ti živiš u Londonu. I to zapravo i jeste sjajan odgovor, međutim ja sam sasvim slučajno otišao na profil ove gospođice i saznao da je ona švedska manekenka, pa sam sasvim slučajno dalje otišao na njen Instagram nalog koji ima 1,5 miliona pratilaca, verovatno zato što se širom sveta bori za prava ugroženih, i ja vas ovim scrollom kroz njen profil pozivam da podržite našu borbu tako što ćete zapratiti Šveđanku Ines Helen. U svakom slučaju, eto, to je to. Rat je i dalje u toku, vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Instagram definitivno neće skinuti tu sliku, a vi možda vam bude malo lakše ili malo bolje, ovaj, prijavite taj post ili
Ne morate da ga prijavite, ali možete da uradite nešto lepo tako što ćete na internetu, koje je, jel te, svetska mreža, propagirati lepe stvari o našoj zemlji i o našim ljudima i svim ljudima koji žive kod nas. Hvala vam što ste gledali, kliknite like, share, subscribe i zvonce. Vidimo se uskoro u sljedećem videu i zapratite Ines.